drago mi da vas vidim i da pratim ovaj ritam viđenja jednomesečno, sad na 2,5 meseca do olimpijskih igara. I tu smo stvarili lepe rezultate, 10 medalja u olimpijskim disciplinama. Nama je potpuni interes i glavni cilj da obezbedimo sve moguće uslove za naše reprezentativce, za naše sportiste, da u svakom segmentu imaju najbolje moguće uslove. To moramo da rešimo narednih 7 dana. Nama je želja da prođemo ponovo sa svim vama predstavnicima Saveza, da se uverimo da sve funkcioniše kako treba i da ako postoje određeni finansijski problemi ili problemi u funkcionisanju za koje treba svi zajedno da znamo i ako je potrebna neka naša i asistencija i pomoć da se uključimo da bismo rešili. Nam je apsolutni interes položaj sportista i da ispunimo sve vaše i njihove želje. Prvo hoću stvarno da se zahvalim na ovome što činite za taj vrhunski srpski sport, pre svega sada za olimpijce koji su i najbolje ono što imamo u ovoj našoj državi. Ono što ja mogu da kažem u ime Srpskog atletskog saveza, to je da se naš program nesmetano odvija. Da se zahvalim na podršci i pomoći.